ovo je, da kažem, sedmi dan kako smo, kako je, da kažem, došlo do smene vlasti, odnosno promene vlasti, tako da radi se o tome da od, eto, za ovih sedam dana imamo dosta informacija. Naravno da za sedam dana je teško steći pravu sliku o stanju u opštini, ali mogu da vam kažem da do sada, pre ulaska u opštinu, sve informacije koje smo imali, a imali smo dosta informacija, su bile u domenu glasina i, da kažem, Abrova. Međutim, od trenutka ulaska u opštinu, sve te informacije i sve te ove stvari o kojima smo slušali i znali otprilike da ćemo na njih naići, od trenutka ulaska u zgradu opštine su praktično potkrepljene dokumentacijom, crno na belo, znači otprilike da se gađa se ovaj naša pretpostavka, s tim što je možda, da kažem, možda u pojedinim segmentima i prevazilazi naša očekivanja u negativnom smislu. Što se tiče nekih konkretnih podataka, vrlo brzo ćemo izaći u javnost iz prostog razloga što smo od Republike dobili nalog da za oročeno vreme dostavimo detaljnu informaciju o stanju, počev od finansija pa preko ostalih vidova, i mi upravo to radimo ovih dana, tako da je ovde užurbana atmosfera. Kogod je dolazio ovde do kabineta predsednika, mogao je da vidi da smo u poslu malte ne u zasedanju od ujutru od 7 sati, pa do nekih 4, 5, 6, 7, kako kad, kog dana, sati uveče. I u subotu smo ovde ovaj, bili na istom zadatku, tako da nam je cilj da u što kraćem, odnosno u zadatom roku, dostavimo precizne, tačne informacije potkrepljene dokumentacijom, a u cilju obaveštavanja vaših čitalaca i gledalaca, vrlo brzo ćemo izaći i u javnost sa konkretnim pokazateljima. Ovog trenutka ne mogu da vam dam informacije, osim da kažem da se radi o veoma, veoma velikim dugovanjima, znači strašnim dugovanjima za gomilu stvari koje nisu iz domena rada lokalne samouprave. S druge strane, vaši gledaoci, odnosno čitaoci, znaju da je cela opština, odnosno da su sva preduzeća, gotovo sva, u blokadi. Mogu da kažem da je najveći deo blokade otišao na električnu energiju, koja nije plaćena dugi, dugi niz, da kažem, meseci i godina. To je ono što je ovako evidentno i što se u principu i zna. Mi ovog trenutka pravimo neku vrstu preseka, jer znate, kad iznajmite i lokal, vi hoćete da znate da li je i koliko prethodni vlasnik izmirivao svoja dugovanja. Jednostavno, mi ovo radimo pre svega zbog nas, da bismo na najbolji način mogli da organizujemo naše naredne aktivnosti. Prema tome, nisu ovo istražne radnje, niti su u tom smeru i usmeren, to moram odmah da vam kažem. U zemlji postoje pravosudni organi, postoje naravno i policija i ostale službe, prema tome da li će i koliko se oni zainteresovati za ove podatke, to je sad na njima. Ja ne bih želeo da se upetljavam u njihov posao, niti želim da prejudiciram bilo šta. Jednostavno, mi ovog trenutka želimo da znamo tačno koliko je duboko potonula ova opština, a da je potonula, potonula je veoma. Znači, mi sad merimo dubinu tog potonuća, da budem jasan, i mogu da vam kažem da je to zavidna dubina, znate. Tako da, ko će šta preduzimati povodom toga, to stvarno nije niti na meni, niti na mojim saradnicima, jer je osnovni motiv koji nas vodi to da se zaustavi propast. Ja sam više navrata koristio medicinski termin koji u principu meni nije blizak, ali možda dovoljno ovako odslikava stanje. To je, znate, imate veoma teškog bolesnika koji ustoji krvari. Mi ovog trenutka, pored raznih analiza i dijagnoza, gledamo da zaustavimo krvarenje, jer je još uvek evidentan odliv sredstava, odnosno na razne načine, i pored toga što smo dolaskom, znači prošlog ponedeljka, naložili da se praktično nikakve aktivnosti ne mogu odvijati mimo kabineta, odnosno bez saglasnosti ili mene ili mojih saradnika. Pri ulasku u opštinu, naravno u skladu sa stanjem u kome se ona nalazi,
Mi smo napravili neku listu prioriteta, što je po meni najnormalnije i ozbiljnim pristupom, praktično, odnosno pravljenjem te liste prioriteta, mi dokazujemo da apsolutno na najiskreniji i na veoma ozbiljen način pristupamo celoj priči. Na prvom mestu u ponedeljak prošli kad smo ušli je bila voda. Voda je bila osnovni, kažem, i prvi naš zadatak tih prvih par dana, iz prostog razloga što smatramo da je to problem koji pre svega godinama tišti ovu opštinu, a drugo zbog toga što je taj problem u zadnja dva meseca poprimio izuzetno teške razmere po normalan život i u našem gradu. I u skladu sa tim mi smo preduzeli veoma žučne, da kažem, aktivnosti vezane za omogućavanje većeg priliva vode u naš gradski vodovod, pa samim tim prvi cilj nam je bio da se dnevna isključenja što brže otklone, odnosno isključe. Mi još uvek nismo apsolutno doveli dotok priliv vode na onaj nivo kada bismo bili 100% sigurni da dnevnih isključenja neće biti. Poslednjih dana su ona obustavljena i ja sam veoma zadovoljan zbog toga. Nadam se da po tome i naše građanstvo vidi da stvarno ne sedimo skrštenih ruku. A s druge strane, bit ćemo apsolutno sigurni kada taj dotok vode i iz Trnovča i sa naših bunara bude u odgovarajućem iznosu. Neću sad pominjati ni cifre, niti bilo šta. Kada bude u odgovarajućem iznosu, jer će nam to pre svega omogućiti, znači, sigurno snabdevanje u toku dana. Nadam se da ćemo, jer to nam je isto cilj, da u narednom periodu što više utičemo i na noćne isključenja. Ne bih hteo da budem neozbiljan i da obećavam i oročavam neke stvari, ali verujte da su nam aktivnosti veoma usmerene na taj cilj i nadam se da ćemo u veoma doglednom, ono veoma kratkom intervalu uspeti da i ta noćna isključenja, ako ništa, bar u prvom trenutku proredimo, da ne budu baš svake noći, ali o tom potom, jednostavno veliki su problemi. Veliki su problemi i u vodovodu, veliki su problemi što se tiče starosti mreže, tako da nadam se da ćemo svojim aktivnostima uspeti da utičemo na to. Snabdevanje vodom je dosta složen postupak, i odnosno proces, tako da zavisi od mnogo faktora. Znate, i to je ono što nas je primoralo da delujemo, što kaže, na više frontova. Znači, bili su prisutni kvarovi u Trnovču, na glavnom izvorištu vode, mislim, na glavnom vodu, kapalanci. Bilo je mnogo problema i na bunarima, i još uvek ih ima. Neke smo otklonili, radimo na otklanjanju i drugih, čime bismo obezbedili pre svega veću količinu sa naših bunara, a omogućili da bude konstantan priliv iz Trnovča. Još neke aktivnosti mi sprovodimo i u samom Trnovču, na izvorištu, jer tamo još uvek to izvorište nije u punom kapacitetu što se tiče isporuke vode. I mi radimo na tome i nadam se da ćemo brzo uspeti da rešimo neke probleme. Verujte, neki nisu direktno u našoj, ne ingerenciji, nego na neke ne možemo direktno da utičemo u vremenu. Drugim rečima, za neke je potrebno neko vreme da bi se otklonili. Neću sada pominjem finansijska sredstva, jer u svakom slučaju ona su jedan od kočićih faktora. Napominjem samo da smo stvarno velikim zalaganjem uspeli da neke od ovih kvarova koje sam malo prepomenuo otklonimo i bez nekih materijalnih ulaganja. Znate, to... Pa, bio sam na terenu i ja se zahvaljujem ovom prilikom veoma ekipi Elektromorave koja je bila do popodnevnih časova i zahvaljujem se veoma gospodinu Srdanu, direktoru FOM-a, koji nam je takođe izašao u susret i omogućio da ekipa njegovih ljudi, naravno zahvaljujem se i radnicima vodovoda koji su celu noć probdeli u Trnovču po kiši, da bi jedan od kvarova bio otklonjen ujutru u 1:20, tako da ja stvarno apelujem i na ljude i zaposlene u svim tim, pre svega u vodovodu, da iako znamo veoma, veoma tešku finansijsku situaciju oko primanja,
da nam pomognu da zajedno gledamo da što više nekako otklonimo probleme koji bi mogli eventualno da utiču na neku promenu slike. Veoma nam je, da kažem, veoma zavisimo i od vremenskih prilika, jer mi smo sad negde na, da kažem, na ivici noža što se tiče priliva vode i onda ukoliko budu velike vrućine, samim tim potrošnja će porasti, tako da se onda dovodi u pitanje dovoljna količina vode koja pristiže, ali u svakom slučaju mi ovog trenutka smo u intenzivnim aktivnostima vezanim na povećanje priliva vode po svaku cenu. Znači, to nam je cilj koji smo sebi zacrtali i to ćemo sigurno uraditi. Tu nema nikakve dileme. Kad sam rekao prioriteti, ima tu još mnogo prioriteta. Ja znam da naše sugrađane muče i razruvane ulice i mnogo toga, ali smo smatrali da ako pođemo od vodosnabdevanja, pa preko problema koji su vezani za školske i predškolske ustanove, da idemo jednim logičnim putem koji smatram da uz pomoć rezultata koje će naše aktivnosti pokazati, da će jednostavno ljudi shvatiti koliki je trud bio uložen u to. Na kraju krajeva naše aktivnosti nisu vezane i nisu usmerene na otklanjanje tih negativnosti da bi neko pričao, evo ovi su uradili to i tako dalje, nego jednostavno da se podigne kvalitet života u ovom gradu. Jer moram da naglasim da u civilizovanom svetu se civilizacijski nivo meri po količini potrošene vode po glavi stanovnika. Ako to uzmemo u obzir, onda smo mi u 18. veku. Mi ne želimo da budemo u 18. veku i mi želimo da u 21. veku imamo osnovne uslove za život i verujte, nećemo prestati dok to ne ispunimo. To ćemo uraditi u svakom slučaju. Još jednu stvar moram da kažem, da bez obzira što smo još uvek pod euforijom izbora, koji su se relativno skoro zbili, što se tiče mene i kompletno mojih saradnika ovde i ljudi koji su u mom okruženju, od praktično prošlog ponedeljka, od našeg ulaska u ovu zgradu, ovde više apsolutno nikakve politike nema, ovde se sve svodi na posao. Znači, na otklanjanje stvari na koje smo naišli i smatram da svojim delovanjem to i dokazujem. Moram da naglasim da je vrlo interesantno da zaostajalost u platama, u isplati plate nije podjednak. Interesantno da ima budžetskih preduzeća koja su isplatila, maltene, duguju samo jednu platu i ima drugih koji imaju 9, 10, 11 zaostalih plata. Koji je kriterijum bio za određivanje isplate plata? Ja stvarno ne želim uopšte da licitiram niti da bilo šta pominjem. Jednostavno, po meni ideja nam je da u što kraćem roku, a pretpostavljam da ljudi zdravih namera i realni ljudi shvataju da ni za jednu od ovih aktivnosti nije moguće izvesti rezultate u roku od jednog dana, ali nam je ideja da stabilišemo isplate i da koliko god je u našoj moći uravnotežimo stepen zaostajanja isplate plate. To ne znači da ni oni što su primili da neće dobiti ništa, ali gledat ćemo prema mogućnostima, gledat ćemo da namirimo, odnosno da izađemo u susret i koliko god je u mogućnosti opština. Tu nema mnogo, znate kako, tu nema mnogo filozofiranja. Jednostavno zna se koja su potraživanja i zna se koliki su priliv. Vi jednostavno ne možete iz praznog lonca da izručite bilo šta. Ali gledamo, dovijamo se na sve moguće načine u skladu sa zakonom, ponavljam, u skladu sa zakonom, da izvršimo isplate plata ili bar delova tih primanja da bi koliko toliko olakšali život ljudima koji su zaposleni u budžetskim firmama i u lokalnoj samoupravi. Ne bih ovog trenutka pričao o temama za skupštinu, jer to mora da prođe i veće i tako dalje, i mi jednostavno svakodnevno radimo na pojedinim tačkama vezanim za veće. Neke se pojavljuju u hodu, a neke su već u startu zacrtane. U svakom slučaju, kompletna ova situacija utiče na tematiku skupštine i sigurno da situacija na koju smo naišli da će imati odraza na dnevni red skupštine. Pa da vam kažem, ja pre svega se zahvaljujem. A mnogima ste uzdanici. Hvala vam na tome, hvala i njima na tome. Ja samo mogu da se zahvalim mojim ukućanima
zbog strpljenja koje pokazuju i iskazuju za moje angažovanje, ali ne iz razloga da ja, kažem, ne pominjem ovo iz razloga da pominjem neko angažovanje moje, jer jednostavno nebitno je koliko se ja zalažem, ja moram da pomenem, neka drugi o tome sude, naravno, ja moram da pomenem da jednostavno ovde kompletno cela ekipa i svi moji saradnici, bukvalno u 7 sati ujutru smo ovde i neki minut pre, naravno, to je jedna od prvih stvari koju smo sebi zacrtali i druga stvar, popodnevno zadržavanje ovde varira, znači od 4, 5 pa do 7, pola 8. Tako da u to vreme otprilike odlazimo kući. Iako dodamo stranačke aktivnosti? Dobro, ja sam pomenuo, znači, to što se stranačkih aktivnosti tiče, ja moram da naglasim da ovo ovde apsolutno nije obojeno ni nikakvom politikom, jer je toliko problema da ja mislim da bilo koja opcija da je na našem mestu, pretpostavljam da bi radila isto, evo jednostavno mi smo ovde na ovom mestu i bavimo se problemima za koje mislim da će se i vaši čitaoci, odnosno gledaoci složiti, da po tom hijerarhijskom nizu i po tim prioritetima su tako složeni. Naravno da je ta lista dosta dugačka, ali u svakom slučaju krenuli smo od akutnih stvari koje su najbitnije za normalan život.